E pa dobro, Sandra, da pitam prvo tebe. U prošlom delu, u nekom trenutku si rekla da je ovo pravna država, ne bi mogli da govorimo o Palmi na način na koji govorimo, ali ne bi mogao ni predsjednik Vučić da govori o Belivuku na način na koji govori. Predsjednik često govori da ljudi razumeju i objašnjava nešto ljudima. Da li ti razumeš šta je smisao ovog mlevenja mesa već 3 nedelje bez kraja i konca? Zašto to treba da čujemo? Ne razumem, kao što nisam razumela ni pokazivanje fotografija. Ja imam utisak da je to pre psihološki problem predsednika nego što to ima neku političku vrednost upotrebnu, jer meni deluje kao da kao voajer koji uživa u gledanju tog horora i sada je on srećan što može da nam ga na neki način prepriča i da bude deo cele te priče. Potpuno mi je iracionalno sve što se dešava u vezi toga. A taj deo sa ćevapima očito ima neki problem, jer mislim, on je iz prethodnih 5-6 godina opozicije optuživao, oni idu u Skupštinu da jedu ćevape. Njemu su ćevapi konstantno obsesija. Evo, Rale, ti se sad smeješ, a verujem da u stvari nije smešno. Ne, nije to, ne smeje se tome, smeje se od radosti zbog jednog duhovitog, kako bih rekao, jednog divnog, u stvari, superiorno, kreativnog, da neću da sad sipam komplimente. Ali tu ima više duha u ovom povezivanju ćevapa, ima više duha nego u svemu što smo videli. Izuzimajući prvi predlog, ali u svemu što smo mi videli. Mislim, to prosto je, kako bih rekao, naravno da nije smešno. Ne, ali možeš ti... Meni je drago, jer je važno je, sloboda je samo u prostoru duha. I mislim, mi smo slobodni zato što neko ume to da kaže tako ili da razume. Mislim, to je jedini prostor slobode u prostoru duha. Igrao si najrazličitije likove. Posao ti je i veličina tvog dara u tome da možeš da odbraniš svakog i da razumeš šta neko i zašto radi. Zašto mi ovo gledamo? Ili umeš da razumeš sa te strane? Da, moram da kažem da ja... Evo da dobiješ sad da igraš to predsjednika Srbije i da treba da pričaš o ćevapima i da uživaš. Šta bi našao u sebi? Davno je napisan taj komad. Taj komad je jedan genijalni kralj bi. To je davno napisao. Takav jedan infantilni demon, mislim, postoji i on je značajan zato što je napravio promenu, pošto se svet promenio tih poslednjih godina 19. veka, onda je prosto jedan daroviti gimnazijalac igrajući se, razumevajući iz instinkta, umetnosti stvari instinkta i kako bih rekao, nesvesnog i tako, je napravio jedno autentično umetničko delo. Ovde se radi o jednoj banalnoj, jednoj, mislim, ne beznačajnoj, nego jednoj, sve ono čega se umetnost ili, mislim, čega bi čovjek trebao da se stidi, u stvari, da suzbija u sebi, u stvari, mi gledamo ovo u svim ovim prilozima, ako mogu malo da proširim samo. Ja imam inače kao glumac, imam, sad više i nisam tako osetljiv, ali uvijek sam bio jako osetljiv kad se gluma identifikuje sa lažima. Ti sad dobro glumiš ako dobro lažeš. A mislim, umetnost je i gluma i svaka umetnost i uopšte ljudski duh traga za istinu. Gluma je plemenita, uzvišena umetnost. Didro kaže da je to uzvišeno majmunisanje, ali uzvišeno je. I mi majmunišemo upravo zbog želje da saznamo istinu o nama, o ljudima, o svetu, o svemu. Mislim, otkud uopšte sve ovo? I ja razumijem šta ljudi hoće da kažu, kad kažu kojeg je ovo žanra ili ne znam, ali ja kad treba da igram nekog monstruma, igrao sam nekoliko u životu, mislim, to je nevjerovatan izazov upravo da razumeš zašto, zato što taj monstrum
u svakoj dobroj drami strada. Svaka je velika umetnost humana, humanistička, oplemenjuje nas. Mi gledamo monstrume, tirane, ali oni stradaju upravo zbog katarze, zbog smisla našeg postojanja, a to je da činimo dobro. Ovde nema ničeg dobro. Ovde ima ne znam reč za to. To je toliko, moj pokojni tata bi, Đorđe, rekao, to je sve nepismeno, ti čuješ njih, to sve nepismeno i nekulturno. To bi jedan staklorezac, bi meni moj otac rekao da su oni nekulturni i nepismeni, podrazumevajući po tim sve najgore. Šekspir ima jedan pridev koji koristi uvek kao najveću manu, kao najveću osudu nekoga, to je, kaže, i Hamlet to govori, svi, neprirodni. Ovo je sve neprirodno. Ovo je, ne znam je li to bolesno ili nije bolesno, ali to je neprirodno. Priroda je uzor, savršenstvo, i mi kao deo prirode smo remek dela, kako kaže Hamlet. Ovo je škart, ovo je za otpad, ovo je, ne možeš ni da recikliraš, jer ako bi reciklirao, mislim, ja neću da, kako bi rekao, ni ideje, ni stave, kako to da recikliraš? To je beznadežno, to je upropašćeno. Kao što je ovo vreme upropašćeno i kao što je sve to što se tvrdi da je delo, je upropašćeno.